prepoznavajući jedan prelomni trenutak, rekao bih, možda istorijski za zemlju Srbiju, gospodin Saša Mirković je došao na ovu ideju, jer dati 50 stipendija mladim ljudima, to nije mala stvar. Naprotiv, ja bih voleo da vidim još neke institucije u Srbiji, još neke opštine da ovoliko stipendija daju. Naravno da smo mi ponosni na to što smo u ovom gradu i što i grad i rukovodstvo grada prepoznaje našu važnu ulogu u obrazovanju mladih kadrova i naravno ono što će da bude dodatna tekovina, kako je predsednik Mirković rekao, stipendiraće opština talentovane, pametne mlade ljude, ali ja bih dodao uz jedan uslov da moraju po završetku bilo koga od megatrendovih fakulteta da ostanu ovde. Možda će oni da studiraju na nekom od naših fakulteta, takav je dogovor i u Beogradu, ali moraju da se vrate u Zaječar i